A hvala Bogu, eto, kome god sam mogla pomoći, pomogla sam. A ja ako ne mogu pomoći nikome, Znaš što davaj. mi je naravno interesantno to što si malo prije pomenula što se žene porađale u kući. I sve normalno bude kao u bolnici. Kad sam curica bila, ja bila baba. Kad sam curica bila. To neko te naučio to ili si to... Mati moja Aha. me naučila. Moja me mati naučila. Ona ne zna koliko je put bila, koliko je djece obavila. Stigli smo u Seonu, dragi naši gledaoci, da posjetimo našu Nenu Eminu. I smo je vidjeli par mjeseci, evo i da i njoj uručimo poklon paket našeg sponzora Yavuz Company. Pa idemo da krenemo prema kući i da evo malo porazgovaramo i sa njom, zašto da ne. Kako nam je snaha rekla, Nana klanja. Pa ćemo je malo sačekati dok ona završi, pa ćemo nastaviti. Nano! Pa gdje si? Što, Nano? Godina približava je tako i sve se približava je Jesi ti nas Bogu. zaboravila? Doživom pomoći. Jel? Nije sam zaboravila, kak i zaboravila. Jesi mi dobro. Ti reče, šta je? Šta je bilo? Što teško dišeš? Nisam dobra nisam dobra nikako, pa Draga moja Nana. Ali dobro, pitam, ne daj Bože gori, jel da? Ja, Ima se ima i gori to. otvorek, ja. Boga mi. Ja. A ne, Nano, kad, prošli put kad smo snimali, bila si mi puno bolje nego sad. Bila sam bolje. Aj se to. Aj na sećiju, lakše je ti je. Udeću ovako. Hajde. Bila sam bolje puno, ali to. Sad nisam, pa ajde. Ne znam šta. Tako ti je to. Žeš i gotno šta si. Ovdje kod mene. Hajde. Kako zdravlje, Nano? Pa moni, Rabiku, ne mere vid bolje. Eto, vidiš kako. I ne imam ti šta priča, sve dobro, hvala Bogu. Elhamdulillah, samo ne daj Bože gori. Ne daj Bože gori. Da dođe do gorega. Ne daj Bože postelji. E tu je tu. Postelja je najgora. Padneš na postelju, pa da. Da dižu, da te pitaju, da poje. Pa, Elhamdulillah, kako god drage Allah odredi. Na ko nek bude. Ja. Ja ko će biti. Mi smo nano došli da ti donijeli smo ti hediju od našeg sponzora, ovo pred Ramazan, da te malo i obiđemo i da opet, što kažu, vidimo hvala jesi li nam dobro i... Ma, hvala vam. Evo, samo da ja donesem da... Hvala vam da se zdravi živi. Hvala Bogu dragom, Elhamdulillah, i vi. Pa budite da doživite. 105 pa opet ako nam bude u kaču. Amin, amin, da bude sve kako treba i sve kako je najbolje. Ako hoćeš da ti odnesem gore ili nebitno, kako god, dogovorit ćemo se. Eto, ako ti nije mrsko, nije. Odnesi, ako ti... Nije, Boga mi mrsko meni, naravno. Eto, rekao da ti nije mrsko. Ja sam bila i muško i žensko na svom poslu. U mene moj Omer nije znao ni nuža na orcet. A ja sam sve. I kosila, i nosila, i ronila, i mutla, i tele odronim. On ne znao ni da ima tele. To što meni trgova da kupi tele, viće i ne znam ja kako je tele, gdje je tele. Pa ima noć za ovim pozovu da dođemo, ona bi prodala tele, pa da dođemo da kupimo. Hajde. Eto ona je otla kompirovit, a ovaj kopat, a vi nju možete, eto, pa vi te imao tele. Jo, ne znam gdje je tele, Boga, ni za kako tele ne znam. Gdje on išao u štalu, gdje on kada, ono, aj nije to s cijelo.
njegov je rudnik, nek nam samo zaradi penziju nekim ono. Ja, to da. Je vješ, uh-huh. Božno bilo. To je bilo ne? Samo da je tu, to ja. To je bilo samo tu. A znaš kako, mi smo živjeli o poljoprivredi, u mene, moji roditelji. Ja sam i živinica, i gor sam živila. Ja znam da si od tog kraja. Udala, ja. I mi smo živjeli o poljoprivredi. Kopalo se, rodilo se, želo se. Iz ove njive priđi, požani šenicu, pa zub, pa žito, pa ječam, pa kompir, porovi, pa graho, veriga. Iz njive u njivu čitao ljeto, tu ti je bilo. E sada je penzija nekim momaka kad se ostari. A vidi mene moj omer i sad raoni. Nije mi ni malo žao što nije znao ništa. I što se nije borio da znao. Ja sam prošli put rekao, ti si gor ko sultanija na čardaku. Hvala ti. E, sad je, hvala Bogu, se dopunio ono što je malo iskvario. Sad nema veze, nema potrebe da se ljutim, da mi je Allah dadne osam dženeta, pa da se odmori u dženetu. Ostavio mi penziju i ja jako imam penziju. Nisam zaposla, nisam ni za šta. Svoju penziju imam, trošim, a i oni, hvala Bogu, vidi, dopunjaju, povećaju, kako je lijepo tu, jako. Insan stari, iznemogoje se. I ovi dinjor sve više treba. Ne mereš jako sebi rodit, ne mereš dopuniti o sebe, ništa o svoje snoge i o svoje potrebe. Nego, eto, penziju baš. Dodaju mi, pa ja to razgodim, pa za sve imam. Jeste nano lijep ovaj komplet što si obukla? Eto, bila, našla očku, oni zove me na kahu. Ovo je gor da priđemo, da priješće me snaha. I tako, i ovako. Rekao, kad ću da se barem... Ja, da se barem spremim. Spremim, ja. I onda, ako sam stara i... Što rekao u nas, jedan čovjek kriče, oj Bože, nisam se ogledao, ne znam ni kad sam, a da se budu, nisam ni sad ogledao, jesam ružan, kako me gleda moja snaha ovakvog ružnog. ja, moja djeca draga, eto tako kud nimo zubi, kud ostavilo se, kud iznemoglo se, kud sve se sastalo, pa hajde. Eto, moja me ti najviše, ona me ovo. Što mi ti umri, ja sve gore. Dođu, pa ajde, ali ne daj Bože gore opet. Ja. Elhamdulillah, opet, ne daj Bože gore. Ovako, nekoliko, eto. Do sudbine, mora se živiti, nazor ne mereš umriti. Jel' tako? Valjate živi, dokle pa... Da. Dokle god bude suđeno. Sad će nam ani Ramazan, eto. Sad će nam Ramazan. Žao mi, ne mogu vam kazati koliko mi je žao, što neće moći ići na teraviju. Ako budu, a probat ću, postit ću. Samo ako mogu mi. Nije valjda niko umru od gladi, ovdje djeco moje. Nima me za rad gladi, ovdje. Jedan ne bude ja. Pa ako budu, a probat ću, pa ću. Za šećer popiti izutra, pa opet, hajde nastavi dalje, pa ako, ne daj Bože, dođe kritično, pa da molite Loha, neka Loha oprosti, pa se malo ja govorim, nekad slučajno, a gonit ću dokle god mogu, pa alhamdulillah, postit ću, neću svog Ramadana, ako ikako mogu njim, da ga pustim, da ne pustim. Postila sam kao dijete, znaš, kad su, bili smo djeca, pa postiji se kubeagi, dijete postiji sad, i ja postijim, a tebi prodam Ramazan, tu braći svoju, a tebi prodam oni svoj post, što ja postijim kubeagi. Tako je prije bilo, tako su djeca varala, i tako djeca postila. Da se stekne nekakva navika. Ha, navika, upravo to. I da se stekne novi ka djeci i da djeca bome svoju djecu,
Ali neće opet djeca svoju djecu zaboravi i to. Ne mreš ni, jako je u njen telefonu sve. Sve tu, telefon, sve. Ja. I to je tako, pa kako će biti, do kraja hoće ovako biti, a Boga mi je ružan, ružan nekako. Ovo je meni nešto strašivo. Nije ovako bilo, nije sam zapamtio. Sve kako je gori, sve se zapamtio i ono gori. Ništa nema da je bolje. Pa, jedva bude bolje ako bude, jedva vi zapamtite bolje. Jedva zapamtite vi bolje. Ako Bog da, naravno. Ja i vi, ako vi ne zapamtite, zapamtit će i vaša djeca. Imate li djecu, jeste loženjeni, jeste li... on se nešto smije. Ma, od skoro babo, Nano, pa mi drago. Mašala, da bude zdrav i živ i ti i od tu tvoje dijete, pa Amin. što god je, jel Amin, des, hvala. to je što god je. Da zapamtiš i od njega ako bude od djecu. Inšala. Et, ja, s Božijom pomoći. Ja sam zapamtila, unučad imam sedmero. Praunučad imam u Emine dvoje, u Emine jedno, u Minke dvoje, u Dine jedne dvoje, tu je petero, jel da? U Almedine dvoje, eto sedmero, jel da? Maša. Praunučad sedmero, a i unučad sedmero. Tako ono kako su raspodijelili sve i tako je Jesi to. bila skoro u svom rodnom I kraju? čer bila, i čer sam bila. Brat mi se razbolio, imao moždani. Pa nema, ne mogu da nađu, da hinje naći čovjeka i ženu da ga služi. I da stanuju, oni bi da ovdje stan imao spratu njih kuća, ko škola, mašala. Ali žaba je, kad nema, ako... Nema te ko služit, ja. On prepisao na čer sve. Dao. A ona u Njemačku. I ona tam živi. Tam imao i svoje preduzeće neko otvorila. I tako to lijepo joj, lijepo živi. I ona sad traži da nađe dvoje. I čovjeka i ženu. I da dadne stan, da živi besplatno, ni vodu, ni ništa. I ona će i ugalj njima i drva, sve obezvijed. A, sam da si Samo brine. da ga, ja, i opet će im platiti. Samo da se brini. Ali ne mere se naći tu lako dvoje. Čovjek i žena. E, našli su je čer dođe, kad sam joj pošla dođe. Ali žena mlada, bo nema od tog ništa tu je. Mladost je mladost, ne mere mu ništa ni riječ mladosti, znaš. I onda dođoše oni i mi sada i ona dođe, dovuče stvari da gor imaju da svoje ništa ne diraju, ne dovlače ni otkle. Oni ne iđi, ne znam otko je ona reče, ona je meni kazivala, ja sam to zaboravila. I ovi, da ona ne kupuju ništa, ona je njima donijela sve, dovukla stvari i hoće ima sve. I Lijepo, Nana. ja. A dolči, ako i kako mogu da dol noćaju s njim, da on, pa ne mora ona noća, na primjer žena, čovjek da noća s njim. Jer pao je posve i moj moždani, pa je A onda, mora neko o njemu brinuti ja, stalno. mora neko da se brini i mora neko da ima i u noći, znaš. I tako ona je njima to obezbijedila sve i plaćat će i upitu, tako, ali mladi su, mladi su. Jer mlad insan, on se ne mere razumi staru. Aj Ne mi ovako ovo, Nano, malo reci, stariš. jesi li šta posijala opet u saksiju? Nisam ništa još posijala, a posijat ću ako voda. Znam da su bile paprike, čini mi A se. sad sam sin naredila da mi dol malo uzore, pa da ja malo sebi luka zagrebem, malo kompira, malo graha. Pa da mogu izići na spratu, pa ne mogu ići mak suz voda, teško mi izići s nitni zastepence. I tako da ja ne snilazim lahko, zadugo Samo za napolje. nuždu, što se... Ja,
ja. I ovaj, ako hoće kud, dođu po me, sve odvuku me. Imam zeta da bude bio zdrav i živ puno godina. Pa i njega njegovi ovako poštovali. Kaže, nemoj se šali da nađeš nekakav kola čio. U pol noći, ako treba, samo nazovi. Kud god treba. E tako on me vuče kud god treba. Eto, nemam starije, nemam starije. Ti si mene poštovala i oću tebe. E pa hvala ti, rekao, baš ti hvala. Kad si priznuo tako, imao ilde, svašta ilde u svijetu, ali ne miremo se, ja. Moram ti ovo naravno prenijeti. To, ja. Ovaj, gledaoci su ti puno, kad smo onu priču snimali, puno su te hvalili, da imaš prelijepe oči, puno su ti selama uputili. Ja. Kažu da su bila do sad najljepša priča s tobom. Hvala im da su zdravi i živi kogod je, a tako je meni moj pravunuk donio telefon i on meni broji. Rekao, meni nešto sine udari u glavu, ja ne mogu više da slušam. Haj više, opet ćemo Neno, ja ću tebi opet poslije iščitat. Ovi, kako se kaže? Komentare. Jes, jes. I tako, hej, rekao moje dijete, a ja plačem, imam brigu. A imao mi djeverošna i baba je bila i sve. Pa te rome sam djece, bila sam i veterinar i baba, babica i sve sam bila. A sad nisam gotov ni zašto moje. A deveto praunuče na putu kažu. Ja, Maša, vidiš. Ja. Ne smijemo ovaj, i to zaboraviti. Eto, sad sam sad prošla nešto da reknem. A pričala si Nano da si babica bila veterinar. Ja, i veterinar, kogod, čija god se krava teli, u pol noći me viču. Pa nekad kravu, a ja teli staški, neće svaka krava da legne staški, nekako se teli tako to. A to je najteže. I tako, a hvala Bogu, eto, kome god sam mogla pomoć, pomogla sam. A ja ako ne mogu spomoći nikome, džavaj. Znaš što mi je, Nano, ovaj, interesantno to što si malo prije pomenula, što se žene porađale u kući. Ja. I sve normalno bude kao u bolnici. Kad sam curica bila, ja bila baba. Kad sam curica bila. To neko te naučio to ili si mati to... moja Aha. me naučila. Moja me mati naučila. Ona ne znala koliko je put bila, koliko je djece obavila. E, ona trebao da, a nešto ona nije dobra. I ona mene probudi, Mino, hajdi, došao je Nezir da iđeš, da iđemo tam, tima se porodila. Pa reko, što ću ti ja, pa da ti obaviš, Mino. Pa ne znam ja, mama, tu. Pa ja ću tebi kazivati, a ti ćeš to uroditi tako. I tako sam ja otišla i ja sam to obavila. I sve to izbrisala, oprala, napravila, ispekla, oni prevratu kožice, jo, u tanjir, to najbolje, ili kože palačinoga, porođonke žene. Mm-hmm. Da su ono, dobije snagu. Ja. I tako sam bila, evo ovdje sam četverome, kad sam došla ovdje, moja jetrva porodila se, njoj bila baba. Bila komšinici baba, jednoj tima ređenica dola, ona i ona Jordavićka. Oni su ovdje bili, mi kupili od njiha ovo malo placa. Bilo je ovdje su, na ovom su mjestu živili, staro je bila kuća, čardaklija jedna, golema je kuća bila, 20 živilo u toj kući, 20. I to je sve bilo zajedno, sve se pitalo, sve se kazivalo, sve se rodilo zajedno, sve je tu bilo. Jetrve su bile, mjesto sve krvi, sve krva je, nije bila sve krva je umrla, pa onda nastala ona, Riđina Nina, pa je onda moja sve krva, Vaša Osmanovca, pa je onda Hazema, pa je onda Tima. Mustina mati, pa je tako se redalo, jedna iza druge sve,
kad je kako je koja nestala, druga je priuzimala, ali sve je bilo po starini. Starija jetra mora da priuzme drugo. Ona je tu ko glava kuće, ajmo reći. Mjesto svekrvi i to je djevir, mjesto svekra i to i tako se to prije pazilo i slogalo. I eto, kožim ti, tu ovdje na ovije mjestu 20 im živio. A znaš što mi je naravno zanimljivo? Toliko ljudi u jednoj kući, da se tu niko ni sa kim nije sad posvađao, da nije... Ko što danas imamo naravno situacija. I danas imamo svakakve situacije i ne možemo ni zapamti sve što imamo. Sad ovi, oti sad nastupio i djevir i jetrva drugi. Da oni mjesto svekra i svekrvi. I tako sve to. Oni se pitaju i oni se slušaju. Tako to bude. Kava je na večer, a tu, oni iđu na čar dok su oni dol, gor. I oni samo smišljaju, misle šta će sutra da pojedi, kakav je sutra posao. I večera će se svi goru zići na kavu, sjest za kavu i... Otac on zapovijedao. Znači, planiralo se za sutra. Za sutra se planiralo. I na večer se svi saberu, sjedu, popiju kahu, pričaju, a otac zapovijedao i mati šta će. I rodit, a ono zna šta ostane kod kuće, ona i ono ima sve krvaće nju. Sve dotirati, kozat. I tako je bilo. E tako je to u prijašnje vrijeme bilo. Kad sam joj došla, oni su se bili razdijeli. Bili smo u jednoj kući ovdje, jednu smo. A bili smo, Boga mi, pozadugo. Ređin otac i djedi nina i mati njegova, mi smo ovdje bili. Oni su bili gore na spratu, a mi smo dole. A sad... I ovo, ako to bude ružno, nemojte to izbrište. Hajde, čućemo šta je. Mi dol metnemo, jer prije nije bilo ploče, podovi su bili pa one šipe. A zema je, gor, hoće malo da izbriše oni pod. I mi dol ručamo, metla je okalju, isto razgovor kuka dijete, eto. U kalju. Ode odgovor, oda ono u kalju. I eto tako ti je to bilo prije. Oni jedu, ma de ne mereš ti, kako ćeš ti ono šipa? Pa de šipa je čista, pere se sve, uvijek se pere, kvasi se, brišće se. Ne mogu joj jeti. Hvala vam. Hvala vam, ja. A joj ću nešto drugo, hajde, ako ne mogu, neću ništa ni praviti. Tako je prije bilo, eto. E, tako smo živjeli i ovdje je ova kuća ispratila. Znači, Omera mu sinogoća, Omera Ordagića, ovdje ispratila isprata, pa onda Sulejmona Ordagića. Pa onda mi, ja i moj Omer, gor smo se, a dole mi je ostao djevir. I ta je kuća, mi smo tu kuću kupovali dva put. Jednu kuću te istu. I opet valja napravi drugu. I eto je, evo je, hvala Bogu, na ovom istom mjestu. Rekla si mi prošli put, kad smo pričali, djed, koliko ima kako je umro tvoj čovjek? Pa ima, Boga mi, kako je djed umro, ima preko 20 godina. Znam da je nešto dosta bilo, ali nisam nešto bio siguran. Jes. Da. Ha? 98. je umro, eto, a vidi... I to je oko, jel, oko 25 godina imao me se čini, tako je, ha? Jel da je tu je? I ovi, a eto on mene i sad roni. A ostala je penzija, ja, hvala Bogu naravno što je tako. Ostala penzija, hvala Bogu. I eto. A imaš svoju djecu, unuča, praunuča, imam svoju djecu, imam praunuča, imam mašala, djeca su mi samo tako. Boga. Hvala si ti njih prošli put kad su mi pričali. Nije da, ali za foli su džaboj. Kad oni mene poštuju, jel dekako neću jest, oni. Moram i on njiha poštovati koji oni mene. Jo, moje unuče, eto, sutra će mi doći unuka po ome da me uče utinju šćeri. Nino, nemoj se šaliti, ja ću doći po tebe. A doće, iće i baba i sajfudin.
i snaće mi sa mnom ići sin i tako da ćemo svi ići u Tinju malo. Nisam išla dugo, nešto nisam dobro bila, pa ja. I ovaj, i eto sutra ćemo malo tići pred Ramazontu, treba da se ode, da se malo obiđe. Eto, tako ti je to. Jučer sam išla malo u svoje živince, išla svoju jednu i bratišnju, nije se umrla, i roditelji oba, i brat. I tako sam ostala i snaha dvoj djeci. Eto, jako udala joj se čiji, 8 godina nije imala djeci. I sad dva sina. Mašala. Eto, i ja kažem, hvala milom Allahu, Allah je zadovoljio. Nano. I sad dvojke rodila, ja. Hvala ti, Nano, puno za ovu priču, da evo, pošto je Ramazan, rekao sam na početku, je peto pred vratima, da nam što kažu Bog u Kabuli, postačima da primi post, također da si mi ti zdrava i živa. Amin, da budete i vi zdravi i živi, da zapamtite i vi i unučad i praunučad i sve da zapamtite. Svi su dragi, kako su dragi, unučad, tako su draga i praunučad, nikakve razlike nema. Drago mi što sam te opet vidio, da malo ovako muhabet raspalim. Hvala vam, hvala vam, i meni je drago, a bila sam se upita, rekao, oj moj Bože, pa pogriješila sam prošli put, ali dobro, one nisi meni opeta... Nano, lijepo si Nano pričala, ništa se ne skira. Ja pitala, čeri od te. To ćemo nastaviti, a ti sad poselami koga želiš. Hoću. Eto, ja salamim sve svoje bratišne, bratiće i svoga brata rođenoga jednog, jedinoga, bolesnog. Salamim i poselamim puno ovu, rekla mi je doć. Či došla je, dovukla ti je stvari, neki je i kaže, tetka, naumila sam malo doć ako budo. Ima ona, dala, poklonila Sakibu mom konja. Kupila konja, pa nešto imala volju ocu da ispuni želju. Nekad je on govorio, hej, jes mene ići li konja sebi da mi je kupiti. Ali da mi je samo konja da imam za puta da joj mogu ići kud ja hoću s njim. Bivo da mora ići tako. I ovaj, i ona njemu to nije mogla prije, nekad i zaboravila što rekla, tetka, više sam zaboravila. Nešto nije sam mogla. Ali, eto, tako ti je. I poselami sve one koji te gledaju. I ja hoću poselami sve, i bratišne, i bratiće, i poselami ću svog brata puno, puno bolestan mi je plaho. Kako je tako? I poselami sve svoje kune i komšije. Sve. I oni ko me zna i ko ne zna, da mu dadnim, pošaljem selam. Tamo u Vresnici imam jednu Hanku, da mi bude zdrava i živa, i ona i njezin Mustafa, i ja im selamim puno oba dvoje i njihovoga Šefika, ako bude sina njihovoga, i eto tako, unučad svoju, praunučad. Pa sve, eto, i zetove, i čeri. Nek se svi pronađu. I čeri, nek se svi pronađu. Prošli put nijesam, pa vidim. Evo sad, da popravni napravimo. Sad je popravni. Eto, ja vidim, nema popravnog više, gotovo. Evo, ja a eto, vidi evo, kako ima. Evo, ja ću se ima, pridruštvo im selamima, evo, sve što ste pomenula, i evo, selamimo i naše gledalce. Hvala, hvala. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.